ulaz u crkvu Oče naš, gde je molitva ispisana na više jezika. Hoće nego ovaj nešto pominje telefona. Crkva Oče naš. Ta molitva je ispisana na preko 130.000 sveća. Ovo je svuda ispisana molitva Oče naš. A mi idemo da je nađemo na našem srpskom jeziku. A to je zato što je prvo bilo na crkveno-slovenskom napisano, pa je nakon stavljeno na crkveno. Evo ga na srpskom molitva Oče naš. Evo ovdje su smanjeni verziji. Ovdje na crkva i molitva, nešto za molitvu. Oče naš. Jedini sam ja ovdje ušao i to su kapirali. Oni su ušli u vodiča, ja ide po mom instinktu. Dobro da mi nije publik u srcu. Hram Hristova Zaselite je okej. Još jednom da objasnim da ne bude znao. Hristos je razapet u petak. Istog dana na krstu umro, istog dana ga u petak skinuli sa krsta, istog dana ga sahranili. U nedelju, 3 dana kasnije, je vaskrsao. Kada je vaskrsao, prvo se javio Ari Magdaleni na grobu i onda se javio svim apostolima u nedelju posle podne uveče na Mali Galileji gde smo prvo bili. Zatim je bio apostol Toma, pa se ponovo javlja svim apostolima 8 dana kasnije i sledeću nedelju, pošto je Tomina nedelja.